Pre svega, jedna stvar je mnogo istinita, da si ti bukvalno merilo petoro ljudi s kojima najviše provodiš vreme. I to je velika istina. Jednostavno, protiv toga možemo da idemo koliko hoćemo, ali možemo samo sami sebe da lažemo. Mi smo bukvalno odraz petoro ljudi s kojima najviše provodimo vreme. Tako da gledaj da manje provodiš vreme s njima. Ako si mlad i, na primjer, preterano te opresuje porodica, gledaj, na primjer, da nađeš neki dobar način da se oceliš. To ti je jako dobra stvar. Ako si previše mlad, ne zarađuješ nikakve pare, gledaj da više vremena provodiš napolju. Idi kod nekog tamo, kao što sam ti pomenuo, ako ne daš svrhu svog života, igraš po cijel dan igrice, ti ako igraš po cijel dan igrice, po cijel dan si u svoj kući, tu su tvoji skačuti na glavu, izađe napolje, i druži se sa drugim ljudima koji mogu pozitivno utiču na tebe. Nije bitno. Gledaj, izađe napolje, idi na šipke, radi zgibove, ako možeš, ili radi polu zgibove, nebitno, samo uzmi nešto radi i slušaj ovaj podcast. Ti se družiš sad sa mnom kad slušaš podcast. I ako budeš više vremena davao na druženje s pametnim ljudima, otvorit će ti se bukvalno, ajde kažeš, portali za pravilnje para, za pravilnje uspeha, za pravilnje samouverenosti i na taj način ćeš dobiti tu okolinu i okruženje. Mnogo ljudi kaže, pa kao ignoriš što oni kažu. Mnogo su glupi ti ljudi, ne možda ignorišeš, bukvalno, ako je nekog s tobom 24/7, ti postaješ kao on. Tako da maksimalno izbjegavaj interakciju s ljudima koji negativno utiču na tebe. To ti je prva stvar. Druga stvar, gledaj da se osamostališ. Čovjek koji je osamostaljen, nezavisi, ne živi kod svojih roditelja, samim tim može jednostavno sam sebe diktira šta će da radi i kako će da radi u životu. Tako da, ako te mnogo opresuju roditelji, izađi napolje i ceo dan misli o tome kako mogu da napravim dovoljno para da budem finansijski nezavistan. To nek ti bude najbitnija, glavna moguća životna stvar, bukvalno. Znači, samo piti sebe. Šta mogu da radim da budem finansijski nezavistan? Odvoji sat vremena svaki dan da slušaš ovakve podcastove, da bi se družio, da bi imao bukvalno uticaj pametnijih ljudi u tebe, u tvoj život. To je to. Znači, upali mene. Veruj mi, svaki dan pred kupanje ti upali moj podcast, odslušaj 5-6 minuta i to će ti znači. Ako imaš više vremena, pusti neki ovakav podcast, sat vremena, izađi napolje, tapka i basket loptu, pusti neki podcast i samo slušaj. Samo slušaj i upijaj. Jer ti postaješ ono što slušaš, ono što gledaš, ono što čitaš. Tako da, gledaj da odvojiš negativan uticaj od sebe maksimalno. Traži da se finansijski oslobodiš maksimalno od svojih roditelja. Naprimjer, gledaj, ti realno da zarađuješ 800 evra, ti možeš lagano da budeš osamostaljena osoba. Da radiš 500 možeš, sa 800 si lagan. Tako da, nek ti to bude neki cilj. Prvo da se osamostališ. Ako te mnogo opresuju roditelji, to nek ti bude prvi cilj. Postoje roditelji koji su razumni, i s kojima realno možeš da pričaš, ali ima veliki broj s kojima ne možeš se priča, tako da provodi manje vremena s njima i gledaj da se oceliš, što je to, eto, to su ti stvari, to su ti moji najiskreniji savjeti i ovo rijetko ko je dao ovako odgovor na ovo pitanje da ja znam na našoj sceni, jer ja sam mlad i mogu da gledam to iz tvoje perspektive, tako da eto, prvih nedelju dana izbjegavaš da probaš tu njihovu drogu, pa ne mogu, ali ti si svaki dan s njima. Svaki dan s njima. Mi ljudi smo napravljeni bukvalno tako da informacije i stvari koje vidimo oponašamo i ako ste ikad primetili, ja sam imao tu privilegiju ili ne privilegiju da radim kao u bolnici, da radim s malom decom i bukvalno ja sam primetio da, ne samo u bolnici, u vrtiću, primetio sam da mala deca kada dođu, one su isti njihovi roditelji. Verujem, ja sam to, nisam nešto pretjerano puno radio, hvala Bogu dragom. Majke mi, da, bio sam na praksi u školi. Kad sam išao u srednju. Kad je to bilo davno. Što najgore, nije tako davno bilo. I onda bukvalno imao sam priliku da vidim bukvalno decu. Ja vidim da deca nisu normalna. Majke mi, vidim da dete nije normalno, nije. Ja gledam da ga smirim, njegov roditelj još gore od njega. Ista ponašanja, sve isto. Tako da ti samo gledaj decu i roditelje i vidjet ćeš koliko ti ima sličnosti. Koliko god na primjer da si ti protiv svojih roditelja, ti imaš mnoge karakteristike kao oni. I oni imaju kao njihovi roditelji, ili ne kao njihovi roditelji, kao ljudi s kojima su najviše provodili vremena. Tako da ako se družiš s narkomanima, ako se družiš sa 5 narkomana, ti si 6. Ako se družiš sa 5 milionera, ti si garantovano da bit ćeš 6. Jer ti ko slušaš priče s njima, radiš s njima, gledaš u njih i budeš oni, bukvalno, to je velika istina. Tako da, ako želiš da budeš bogat, uspešan, druži se s takvim ljudima i kažem ti, ako nemaš takvih ljudi u svom okruženju, piši na Velikoj Iliriji, piši na mojoj Discord grupi, uđi tamo na Velikoj Iliriji ili na mojoj Discord grupi, piši ima neko tu i tu da se družimo, ovo ono, interesuje me to i to moralne stvari. Naće se neko garant, a nebitno, i ako za sad nemaš nikog, gledaj ove videe, i bolje ništa nego ništa, verujem, imaš neku interakciju sa ljudima, imaš sa mnom do nekle. Pitaj mene neko pitanje, rado ću ti odgovoriti na Instagram, imaš moj Instagram u opisu ovog videa, ilija3.l, ili moj email, ilialazarov52@gmail.com. Javi se Velikoj Iliriji, oni će ti rado isto pomoći. Znači, samo nađi neku grupu mladih ljudi s kojima možeš da komuniciraš, se družiš, da pričaš, to će te mnogo jačati, to će ti bati vetar u krila. Jer ako imaš vas trojica,
da se okupite, svaki dan da sedite i da mislite o tome kako da napravite pare, da samostalite, ja vam garantujem, kroz godinu dana, ako se zaista onako, ako se zaista ka tom cilju fokusirani, uspećete. A ja to potpisujem. Tako da, izbjegavaj ljude koji su bukvalno loši po tebe. Napravio sam jako dobar video, jedno jako bitno pravilo životno. Kloni se nesrećnih i onako loših ljudi, jer nesrećni ljudi su bukvalno kao zaraza i oni ti prenose tu nesreću. Uspješni ljudi su bukvalno zaraza za uspjeh, a nesrećni ljudi za nesreću. Tako da, druži se s ljudima, bukvalno da vidiš sebe u njima za nekih 5 godina. Eto, tako, bukvalno ako si mu kopirao, tako svoje društvo pravi, tako neki svoj krug pravi. Mene, na primjer, si ti zvao za ovo snimanje, ali, na primjer, ja sam tebi odvojio vrijeme, naravno, za ovo snimanje maksimalno. A da me zvao neki, ne znam, narkoman koga poznajem, ne znam, iz osnovne škole, da rekao, e, brate, možemo se vidimo, ja bih rekao, druže, zauzet sam, nije bitno, pre bih gledao u zid, nego se družim s njim, kapiraš? Tako da mnogo probiraj svoje društvo, probiraj šta radiš i uvijek gledaj da odvojiš vremena za pametne stvari. Nikad nek ti ne bude previše pola sata čitanja knjige, pola sata gledanja nekog podcasta, a nek ti bude pola sata previše igranje igrica. Eto, to je to.